Ja bih pre svega pozdravio sve gledalce i navijače boksarskog kluba Loznica. Ovo je nastavak sezone za ekipu Loznice. Nalazimo se na prvom mestu, naravno očekivanja su najveća. Kao što vidimo, uprava kluba ništa nije prepuštala slučaju i onako jaku našu ekipu, možda i najkvalitetniju u ovoj ligi. Smo pojačali sa još par boksera, tako da je sada konkurencija još veća unutar ekipe i siguran sam da ćemo biti ovaj još veći i teži rival svima koji nam budu došli na noge i kojima budemo išli. Prvi meč naravno sutra u Novom Sadu, derbi meč protiv ekipe Vojvodine koju smo pobedili ovde u jednom tesnom meču, ali mislim da smo sada još kvalitetniji nego što smo bili tada na početku lige, tad je to bila prva neka okosnica ekipe i naravno očekujemo sutra dobre mečeve i pobedu Loznice. U toj nekoj regionalnoj ligi koja po meni, ako bude uspela da bude realizovana, će da bude odličan i pun pogodak za sve zemlje naše bivše Jugoslavije, da se podigne boks na još jedan viši nivo i mislim da u takvoj jednoj ligi ovakva ekipa Loznice stvarno bi bila jedan ozbiljan takmac svima i mislim da je ekipa stvarno što sam pročitao juče na društvenim mrežama, evropska Loznica, stvarno se slažem. Na nama ostaje naravno da opravdamo ta naša imena i da se dobro treniramo, da se što bolje spremimo i da svaki meč dočekamo onako ako treba, maksimalno pripremljeni i na pobedu. Pa, pretpostavljam, pošto sam se baš spremio za ovaj meč, trenirao sam dva puta dnevno, baš sam se spremio. Pa, očekujem da će Karle da me ubaci u ekipu i da ovog puta osvetlim obraz. Pobedim, to bi mi bila peta pobeda, daću se od sebe. Znaš ime protivnika? Jasno. Ne znaš protivnik s kim boksuješ, očekuješ li nekog? I ne zanimam, tako prvo da kažem, spremio sam se za najjačeg, pa šta bude, bude. Imamo dobru ekipu, nadam se dobrim borbama, pobedi, momci su spremni, posle te duže pauze malo, dobro su trenirali, bili su ovdje nekoliko dana na proveri, mislim da je sve u redu i sve najbolje vreme će biti, ja mislim da treba očekujemo pobedu. Imate li u glavi sastav sutrašnje utakmice? Imamo, to je otprilike sve još ono na papiru stavili smo, ali vidjet ćemo sutra kad budemo vidjeli protivničku ekipu, znaćemo potpuni, to jest krajni sastav. Otprilike svi su u svojoj kilaži, tako da će biti određeno sutra, baš na merenju ćemo da totalno damo taj, to jest krajni sastav. Koliko poznajete ekipu Vojvodine, da li je to ona ista ekipa koja je boksovala ovde u hali Loznice? Pa mislim da je u širem sastavu je to i to, ali možda neke mali izme, jedan od dva boksera. Mislim da ne bi trebalo da je više, da se menjaju.